Voli me, jer sam takvi, kakvi ja sam. Voli me, lipo je lipo bit za neko vezan. Voli me, voli takvog, kakvi ja sam. Svaki je drugi za te čovjek pogrešan. Svaki je drugi za te čovjek, čovjek pogrešan. Jesi čula ikoga? Jel se neko probudio? Pa, nisam čula, ali sigurna sam da su budni. Šta ćemo da kažem? Pa možda ne bude ništa. Pa je nakon su te Biba i Zoe pozvali da dođu spavati tu. A dobro, jesu, ali ipak... Što? Ajde, da imaš pravo. Da, skroz je glupo da kažem da sam ti donijela kavu. Da. Da. A šta misliš da se popneš sad gori ako nema niko? Da ja dođem i kad se oni pojave da ja kažem... Ne znam, došao sam da se pozdravim sa svima, recimo. Dobro, onda idem ja prvo. Ajde, ajde ti prvo. Ajde. Ne. Šta je sad? Ako nas ulove. Pa dobro, onako svi navijaju da se to desi. Samo što mislim da ne bi bilo dobro da Zoe sad sazna. Mislim, ona će se oduševiti, ali dok ti i ja ne vidimo kako ćemo i što ćemo. Pravo si. Pravo si. Pa kad bude trenutak, da im kažemo na najljepši mogući način. Ajde, idi, daj mi neki znak. Ej! Ej! Bila je gužba po gradu, pa sam malo zakasnio. Ej, šta jedeš te... s plačine? Donosim ti nešto fino. Ma... Izaberi! Wow! Ima sa... kajsijama, sa čokoladom i praznim. Auču! Ne, tu smo. A, može, može. Može. Mmm! Kako su? Fine. To su najbolji u gradu. A šta je to još u toj vrećici? Kupio sam ti... Malo sam se dvoumio oko boje, ali nadam se da će ti se dopasti. Šta ti to meni garderobu kupovao, ha? Pa treba će ti. Opa, nisam znala da si ti tako pažljiva. Dosta si ti toga bome jutros odradio, jel da? Jesam. Slušaj, što se tiče ovog incidenta na bazenu, to sam sredio da policija ne vodi nikakvu istragu i da ništa se tome slično ne dešava. Da novinari ne pišu i ovi lekari neće upisati da je rana bila od metka. Tako da, sam ću te rešiti. Ubiću Lazara. Sjedni. Ti si puno veći i pametniji od njega. I... ti si taj koji pobjeđuje. Samo na svoj način. Ubiću ga. To je jedino što zaslužuje.
Ali ti to ne zaslužuješ, znaš? Tako ćeš samo sebi nanijeti još veću štetu. Ovo moraš puno mudrije odigrati. Imaš ideju kako? Sjajno. Gdje je Sara? Ne znam. Pa ovdje sam je ostavio. Bila je tu, ali ne znam gdje je otišla. Pa nije trebalo da je pustiš da ode. Nisam je pustio. Ja sam izašao samo na kratko. Kad sam se vratio, nije bilo. Savo. Znam što se desilo na bazenu. Znači, glupača ti je sve rekla. Nemoj tako. Bez brige, ja nikome neću ništa da kažem. Ali ta hajka na Mihajla mora da prestane. Nastradat ćeš. Ja to više ne mogu da gledam. Ajde, molim te, gledaj svoje posla. Gledaj svoja posla. Nemoj meni da popuješ. To nikome neće doneti ništa dobro. Hoće. Meni će doneti mnogo dobro. Šta? Pravdu? Pa taj gad mora da plati za sve što je uradio. To ti neće vratiti, brata. Ajde, umukni, molim te! Znaš to i sam. Umukni! Savo. Savo. Propastit ćeš se. A Vivo, svaka čast. Odličan je omlet. Jel da? Da. Ajde, uzmi onda još malo. Ja, hvala vam. Prejeo sam se. Barem ti, Zojice. Ajde, uzmi ti još. Molim te. Ma ne mogu, bako, raspuknut ću se. Ama nemojte da ostaje, ljudi. Ja ću još malo. Eto. Čim si se vratio na maminu kuhinju, odmah mu se otvorio apetit. Nego što? Baš je lijep dan. Je. Da. Baš je divan dan. Što kažete da odemo na neki izlet ili nešto, ha? Pa da. Može, pa to je zapravo super ideja. Pa da. Onda, ili idemo, mama? Mi? Da, vas dvoje. Pa, Pero i ja imamo neke druge planove. A, pardon, neću se miješati. Ma daj, molim te, nemoj me zatrkavati. Samo vidite, lijepo na piknik, nećemo vam smetati. Dobro, pa što bi nam smetali? Baš bi bilo lijepo da idemo svi zajedno. Ne, baba, ja ću nešto drugo isplanirati. Drugom prilikom. A što kažete da napravimo piknik? Može. Odlična ideja, evo, ja ću vam spremiti ovo hrane što je ostalo. Ma ne treba, mama, to ću ja. Pa, ajde. Ajde, idem ja nešto da završim i dolazim odmah. Ajde. Dobro, mama i ja onda sve spremimo pa te pričekamo. Ajde. Može. Hvala još jednom.
Ajde. Halo? Dobar dan. Mene interesuje... Treba da mi date informaciju o jednoj vašoj pacijentkinji. Ne znam, stvarno. Ne znam kako se zove, stvarno. Ne znam kako se zove, video sam da ima ranu od metka, eto pa. A šta mi ispitujete sada? Jeste vi policija da mi ispitujete ko sam i šta sam? Pa ne znam, video sam da je neki čovek nosi na rukama i zanima me, jel dobro? Eto. Da. Ma šta vas interesuje ko sam ja i šta sam, jeste vi policija? Ajde bre! Šta je? Ha? Znam koliko je ovo za tebe problematično. I zbog toga sam ti neizmjerno zahvalan. Ma ne moraš se zahvaljivati, sve u redu. I zove meni isto kao kći. Čovjek bi sve učinio zbog kći. Zar ne? Baš sve. Pogotovo kad je u ovakvoj situaciji. Da, naravno. Ali, htio sam da kažem da mi je žao što sam te doveo u priliku da... Da moraš da lažeš. Laž nije pogrešna stvar, pogotovo kad štitiš one koje voliš. To se slažem, da. Baš imali neki odnos, ali... Da. Ma u redu je to sad prošlost. Ne, hoću da znaš da sam ti zaista zahvalan zbog ovoga. Ovo ti nikad neću zaboraviti. Ako ti bilo nekad nešto zatreba, bilo šta. Hvala ti. Hvala tebi. I čuvaj ih obje. To ću, obećavam. Dobar dane. Drago mi je što ste došli u ovako velikom broju. To je dokaz da u ovoj zemlji ima novinara koji žele da čuje istinu. Sazvao sam ovu konferenciju kako bih rekao ono što se već duže vreme prećutkuje. Ja sam sa mesta Vaterpolo Saveza. Neosnovano, samim tim i nepravedno sklonjen, bez da sam dobio ikakvo obrazloženje. Iako vrlo dobro znate svi da sam savez vodio savjesno i vrlo uspešno već duže vreme. Mi se odlučili? Čekaj. Onda sam izbačen na ulicu bez da je dokazana nikakva krivica. Zato sam sazvao ovu konferenciju da bih rekao sve što imam kako bih skinuo ljagu sa svog imena i povratio svoj ugled.
Dobar dan. Hvala ti Bože da sam stigla. Šta, morala sam se presvući. Pa ne mogu trčati u štiklama. Dobra kombinacija. A i trčanje je zdravo. Pa nisam trčala zbog zdravlja. Ne? Trčala sam zato što si ti vrijedan trčanja. I zato što si vrijedan još puno toga. Ja uopće ne znam zašto ti to ranije nisam rekla. Ne znam, valjda sam bila neodlučna kukavica, ne znam. A sad sam odlučila. I ne želim više nikad biti neodlučna i kukavica. I jako dobro znam što hoću. I ako želiš, ako me želiš, idem s tobom gdje god. Kud god, nije važno. Samo da sam s tobom. A ako me ne želiš? Naravno da želim. Ideš sa mnom u Afriku? Ma idem s tobom gdje god. A gdje su ti stvari? Sve što trebam je tu. Doći. Doći. Ima. Došao sam da kažem istinu. Izvinite, molim vas. Da ću oči što radiš ti, jel? Hajde, baš napolje. Šti me? Pa si napio, jel? Hajde, izlazi napolje. Mihajlo, pusti me, lepo sam ti rekao. Hajde, izađi, molim te, pijan si, praviš ovdje problem. Nikud ja ne idem. Ne možeš da me zaustaviš. Svi treba da znaju istinu da je nevin čovjek robijao zbog smrti mladog i talentovanog vaterpoliste Braneta Petrovića. Lazar Crnković nije kriv. Lazar Crnković je proveo 10 godina u zatvoru. Nevin. Dečko, alo. Beži, bre, to. Alo. Pištam. Dobro, u redu je, smiri se. Za sve što se desilo tom nesretnom mladiću, Branetu Petroviću, ja sam kriv, ne Lazar. Znam da se vreme ne može vratiti. Znam da su to za Lazara Crnkovića zauvek izgubljene godine. I zato je sada, posljednji trenutak, da konačno sa njegovog imena skinemo ljagu. Opet si pio, molim te, nemoj da pričaš gluposti, nemoj da zamaraš ljudi. To nisu gluposti! Ajde, šta si pio, kaži. Kaži, šta si pio? Lazar Crnković je nevin i to svi moraju da znaju. Ja bih ovdje najviše voleo da čujem vest o Bratovljevoj nevinosti. Zato sam i sazvao ovu konferenciju. Zato što znam šta znači biti nepravedno osuđen. Samo što, naravno, ja imam dokaze za to. I ja imam dokaze. Za Lazara. Ovo je snimak sa sigurnosne kamere. Tu se sve vidi.
Saro, dušo. Pa šta radiš ovdje? Jel tata zna da si tu? Saro, jel Mihajlo zna da si ovdje? Ne, nisam ni trebala da smetam. Čekaj, pa šta pričaš? Pa kako možeš da smetaš ovo i tvoja kuća? Ha? O Bože, smrzla si se. Ajde, hoćeš, ajde da uđem unutra, se ugreš. Nešto sam ispremala za Klopicu, a? Vidi, lepotica moja došla. Pa kako si, dušo? Jesi dobro? A? Da, dobro sam. Super sam. Stvarno dobro. A vas kao zanima? Noći kad je Brane poginuo. Ja sam bio na basenu. Sve sam video. Lazar nije gurnuo Braneta. On je pokušao da ga spase. Smirivao ga je. Pružio mu je ruku. U želji da zajedno siđu dole sa skakavnice. Ali Brane nije hteo. Ovo je prava istina. Ovo je istina sa kojom sam živeo sve ove godine. Molim vas. Molim vas da sve ove informacije prenesete državnom tužilaštvu. Jer krajnje je vreme da se sazna da Lazar Crnković nije kriv, da Lazar Crnković dobar i pošten čovek. I nikog nije ubio. Ja bih vas zamolio da sačekate, konferencija za štampu ovim nije završena. Gospodine Crnkoviću! Kako komentarišete ovu izjavu? Je li to istina? Da li ste znali da je vaš brat nevin? Naravno da je ovo za mene jedno novo saznanje i još jedan pritisak koji se očigledno vrši na moju porodicu. Ja hoću da vam saopštim stvari koje se tiču nepravedne optužbe koja je pokrenuta protiv mene. Očigledno da ćemo danas mnogo toga razjasniti. Hvala vam. Šta izvodiš ti, bre? Odakle ti je ideja da upadaš na moju konferenciju i da smaraš ljude o stvarima koje više niko ne interesuje? Istina nikad ne zastareva. A kazna za zločine koje ljudi učine svojim bližnjima stiže ih kad tad. Pravda mora da se zadovolji. Ne trabunjaj, molim ti. Ti ćeš tek da odgovaraš za ono što si učinio. Gledaj ti sebe, mene ostavi na miru. Misliš da ja ne znam kako si maltretirao Braneta? Kako si ga ponižavao u svakoj prilici? A ti si sve učinio da mu olakšaš, jel? Šta je? Maca ti pojela jezik? Misliš da ne znamo koliko si se stideo toga što je bio homoseksualac? Što to nisi rekao ovdje na konferenciji za štampu? Ko je neko kriv za njegovu smrt? To si onda ti. Samo ja znam koliko sam se kajao svih ovih godina. U svojoj gluposti i kukavičluka. Nije bilo dana kad se zbog toga nisam grizao. I znam da ću do kraja života nemirno da spavam. Jer nisam pružio podršku svom sinu. Lepo je to što meni priznaješ. Priznajem. I ti ćeš da priznaš. I da odgovaraš za sva nedela koje si počinio, pre ili kasnije. Ne lupetaj, nego izađi napolje. Znam da ti sude. I znam da je i zločin koga si optužen istinit, da si ga počinio.
Svaki dan, ujutru i uveče. Molit ću se da te strpaju u zatvor. Tamo ti je mesto. A ti izađi napolje. Natora budalo. Neverovatno je koliko nemaš nikakvih osjećanja za svog nevinog brata. Pa ti kad ga toliko voliš, što ranije nisi rekao ovu istinu? Kakav si ti čovjek? Ne čovjek. Monstrum! Račun, dečko, ej, čekaj! Ajde, ajde malo da se pokriš, da se ukriš. Znači. Šta je bilo? Je li tata bio grub prema tebi, a? Gde je on sad? Ne znam. Češ da ga zovem, da popričam jesu? Ne, nemoj da ga zoveš i nemoj da pričaš sa njim. Dušo, ja znam da je tebi teško da misliš da moraš da biraš između mene i tate, ali ne bi trebalo time da se opterećuješ. Ti treba da misliš na neke druge stvari sad, na momke, na nešto lepo, a ne na to da li se mama i tata svađaju. Šta je? Ipak je neki dečko u pitanju, a? Kaži mi šta je bilo. Znaš da meni možeš sve da kažeš? Svi su isti. Pa šta je bilo? Te povredio neko? Nije ni bitno. Samo više ne želim da imam posla ni sa kim. Nemoj tako da pričaš. Kažeš to samo zato sad. Što si mala, kad porasteš, vidjet ćeš, promijenit će ti neko mišljenje. Neće. Ali ima i drugačijih muškaraca, onih koji brinu i kojima je stalo. Ja ne znam ni jednog takvog. Zato što ga još nisi upoznala. Se pojavi, vidjet ćeš, bit ćeš srećna, Mišu. Ajde sad malo da odmoriš, ajde. Dosta smo pričali. Nemoj više da misliš na to. Ajde, lesi. Nemoj da plačeš, ajde, pupici. Biće dobro. Kako misliš, nisam trebao to da dozvolim? Pa nisam ga ja zvao da priče pred novinarima. Samo kažem vam da u vašoj situaciji takav incident... A šta je trebalo da uradi kad je stao pred kamerom, da ga nokautiram, jebot? Naravno da ne, ali da vam našteti, razumete? E, ajde, molim te, ti se bavi sudijom, jel može tako? Ja sam se za sudiju već pobrinuo, ali treba mi novac. Ne brini, našao sam novac. Napred! Slušaj me, Popoviću. Već danas sve će biti rešeno. Čekam vaš poziv. U redu. A šta vi čekate? Ajde idite po moju čerku, nađite gde god da je. Pičite! Bolje, ljubavi? Ne znam, valjda. Hoćeš da vidim sa tatom da ostaneš ovdje? Pa, ne znam. Što, ne bi to voljela? Ne, nije to, nego nisam baš sigurna da bi mu se dopala ta ideja. Pa, mogu ja da porazgovaram s njim, nemoj da se brineš. Samo ako ti želiš, znaš da možeš. Mislim, uvek možeš da budeš ovdje kod nas. A i htela sam nešto
Htela sam nešto da porazgovaram s tobom. Oh, baš lepo što nam je i Sara ovde da možemo zajedno da proslavimo veliku novost u porodici. Sara Dušo, je li ti mama rekla za divnu vest? Nekakvu vest. Pa ti još ne znaš. Milena. Dobit ćeš malu seku ili batu. Zar to nije divno? Čekaj, mama, je li ovo istina? Naravno da je istina. Pa jeste, da, da. Nisam stigla da ti kažem. Trudna sam. Ja, Dijana, izvini, sad sam ti pokvarila iznenađenje. Jel tata uopšte zna? Ma ne zna, to se njega ni ne tiče. Čekaj, mama, o čemu baka govori? Ajde, ajde, kaži čije je dete. Znači, dete uopšte nije tatino. Pa nije, to je ono što nas je najviše iznenadilo. Milena, sad je stvarno dosta. Mama, čije je onda ovo dete? Lazarev. Zašto si čutao sve ove godine? Zašto mi nisi rekao da imaš snimak? Ti bre znaš koliko si ljudi zajebao? A? To je sve što imaš da mi kažeš. Jer čuješ šta te pitam, zašto si čutao? Ajde, molim te, nemoj da glumiš žrtvu sada. Hoću da znam sve. Hoću da znam ko si ti. I hoću da znam zašto si sad odjednom progovorio. Zar još nisi shvatio ko sam? Ja sam tvoj otac. Samo, sine. Ja sam tvoj otac. Baš je divno to. Baš je. Vidiš? Jel vidiš koliko Zagreb može biti lijep? I može se činiti kao da ne živiš u gradu. A dobro, meni je Zagreb lijep u svako doba godine. Ajde. Joj, mislim da nakon današnjeg doručka neću biti gladna do prekosutra. To samo misliš. Vidjet ćeš kad budeš ovdje provela više sat vremena na svježem zraku kako će ti se apetit otvoriti. E pa meni se već apetit otvori. A stvarno? Evo, izvolim. Oho, pa šta predlažete? Pa krasa, naravno. Ok, hvala. Je li ti hladno? Hoćeš moju jaknu? Ili da skoknem do kuće da ti uzmem nešto? Ma ne treba, stvarno ne treba. Ljudi moji, pa nisam ja više djed. Molim? Šta si to rekla? Dođi brzo vamo. Brzo vamo. Ti ćeš uvijek biti moja mala ptičica. Dođi mi. Šta je, tata? Ništa. Shvatio sam koliko sam stvari propustio u tvom životu. Znaš to kad si bila djevojčica? A dobro, od sad više nećeš ništa propustiti, jel' tako? Nikad više. Ideš brzo za Beograd. Hoćeš ostati još malo tu. Ne znam, vidjet ćemo. Ali sam sad siguran da ću mnogo češće da dolazim u Zagreb.